Severina Kojić. Uživa sa svojim mužem u Zanzibaru i gotovo svakodnevno pratioce na društvenim mrežama obaveštava o tome šta je radila. Počastila ih je i jednim pućenjem. Seka Aleksić. Džabe krzno ako se usne ne napuće. Dejana Živković. Manekenka često zavodi stasom, ali voli da pokaže i svoje napumpane usne. Ceca Ražnatović. Ne pravi selfije baš često, a još ređe se na njima pući, ali u ovom trenutku ju je izgleda Anastasija inspirisala. Jelena Kostov. Kako je pevačica rekla, ovo je njen prvi selfi na kome se pući. Nataša Bekvalac. Da li je nekome slala poljubac ili se pre naglašeno napućila? Sve u svemu, u njenom je stilu. Bojana Rajić. Manekenkama je u krvi da se puće. Ana Nikolić. Možda ovako prizove nekog udvarača. Jovana Švonja. Žena fudbalera. Šta će drugo da radi nego da se pući? Milica Dabović. Slatka je, ali joj možda ipak lopta bolje stoji.